Da li je dozvoljeno kupiti, donijeti, nuditi cigarete ili isto važi kao za alkohol? Ne, cigarete se ne smiju prodavati. Duhan je, konzumiranje duhana je zabranjeno. I tu nema razilaženja među ulemom. Se razumije? Ne postoji alim na zemlji danas da kaže da je duhan mekruh. Ja ne znam toga alima. Ako neko zna, nek kaže. Da je rekao učenjak, da je duhan mekruh. Svi kažu da je haram. Zato što ubija. Svake godine ubije nekoliko desetina miliona ljudi i kažemo prema šerijetskim krilima, to je mekruh. Ono što ubija je mekruh, ne može biti mekruh, nikako. I što tu ima bacanje para i što tu ima uznemiravanje i ljudi i meleka u džamijama. Kad stane pored tebe koji puši u džamiji, u saf, kažeš da Allah bude na pomoć, da izdržim do kraja namaza. To zna čovjek koji ne puši, je li tako? Ti i tebe najljepši puti u džamiju da staviš miris na sebe. Najljepši miris koji imaš da se namiriše, da dođeš u džamiju najljepšem i ti dođeš, jeli, uznemiravaš živ bio, ti sebe ne uznemiravaš zato što ti navikao na tom. Možda si porodicu navikao da su oni navikli. Ali onaj ko ne puši, kada stane pored pušača, to mu je kazna za ti 7 dana narednih da treba mu dođe. Dobro. A nećemo kazati da su cigarete ko alkohol. Ne, da budemo, nećemo kazati, ovo je i cigarete i alkohol je isto. Ne, nije isto. Alkohol je opojna pića, došao u Kur'anu, zabrana. U vrijeme prvo cigarete kad se pojavile, bilo je blagije razilaženja među lemom, nije se poznavalo koliko štete, šta duhan, ne. Ali kada se potvrdila šteta toga, to je znači završeno, jel, po pitanju islamskih učenjaka, i ne razilaze svoje s tim. Neki su govorili, pa šejh Kardavi kaže da je mekruh. Dok nešto oni pozivaju se na šejha, nije šejh Kardavi rekao da je haram. Šejh Kardavi kaže da je duhan haram. I upravo je tako kao što kaže i ostale ulema.